Pa ljudi, jeste li spremni? Danas dolaze luzeri. Dijana, čini mi se kao loša ideja da imaš kamp kod kuće. Nema veze, bar ćemo nešto zaraditi. Devojke, prevaspitat ćemo ih tako da će se u školi zaista odlično ponašati. Pa dobro, dame, vi ćete biti sa devojkama, a mi sa luzerima. Pomoći ćemo im da postanu pravi muškarci. Inače, imam baš teške vežbe za momke. Pa hajde da vidimo! Mi idemo u prirodu da kampujemo, samo čuda pravimo i da ne razmišljamo ni o čemu, nismo cool. Tako je očigledno da su luzeri, vrište u autobusu. Jeste li čuli, žele da nauče kako se ljubi. Luzeri! Luzeri! Ja sam učio kako se ljubi! Nisi jedini! E, ja isto učim, Ljalja! Max, ljubi samo vazduh! Slušaj, Ljalja, nemoj da povrediš dečka! Upravo je, Ljalja! Ljalja, mislim da su se svi već ljubili. Idemo. Hvala, Patriče. Jo, pogledajte ih samo, užasno izgledaju, nisu se ni pozdravili. Dijana, nisu užasni, samo nisu vaspitani. Imam osjećaj kao da ću ih ja naučiti. Nema problema, ja ću ih prevaspitati, ja sam ekspert u tome. Luzeri! Evo, Dima, drži. Daj, Kostja. Držite. Još jedan kofer. Patriče, će se sve vreme ljubiti sa Maruškom. Ostavi me na miru, razmišljam o drugim stvarima. Điđi, koji je tvoj kofer? Taj crni, to su moji bikini, uzmi ih. Evo tvoj čekaj, kofera, uzmi. A daj mi moj kofer, ovo nije ovo moj. Push-up, grudnjaci, bikini, evo moj kofera, dodaj ga. Drži. Daj. Čiji je Mickey Mouse? Znate šta, drugari, sad ćemo se pretvarati da se smeškamo i idemo po one luzere. Nego, dobrodošli! Dobrodošli na kamp! Dobrodošli u pakao! Jana, tišina, hoćeš da odu odavde? Pa ptičići, jeste li spremni da postanete orlovi? Bravo! Hoćete li nas naučiti kako se ljubi? Tu smo za vas. Momci, spustite se na zemlju, u suprotnom ćemo se snaći na kampu i bez Ako vas. Ako niste zaboravili, vi radite sa momcima. Mi ćemo od devojaka napraviti dame. Nama se ide plivati! Slušajte, jeste li poneli kupaće gaće? Sigurno su zaboravili. Poneli smo! Možete da prvo raspravite svoje stvari. Poneli smo i mi kupaće kostime. Ja imam mnogo bikinija. I ja imam bukvalno padobrane od gaća i mnogo pantalona. Užas, Maruška, jel te nije sramota to da pričaš? Apsolutno ne. Ja imam roze push-up, beli push-up, zeleni push-up, crni push-up i beli. Wow! Devojke, mi ćemo vas podučavati na kampu. Nemojte ni da sanjate o sunčanju pored bazena, to se neće desiti. Radit ćete ono što vam mi kažemo. Biće potpuna disciplina. A mi ćemo podučavati momke. Idemo! Sada ćemo vas smestiti. Devojki će spavati u jednoj sobi, a momci u drugoj odvojenoj. Momci, samo se usudite da odete kod devojaka u toku noći. Ako vas uhvatimo, mrtvi ste! Biće laseri postavljeni po čitavoj kući, pazite se, nemojte ni pokušavati. Neću naučiti kako se ljubi, jel da? Vikendom ćemo imati piknik sa vašim roditeljima. Okej, pobedili ste, imat ćemo žurke vikendima. Dobro, futboleri, držite se podalje od naših devojaka. Slušaj si ti, gde si Dima? E, to te nemaš kacuk, ima te srušim na glavu. A, kuc, otvori. Okej, šta se čeka? Idemo do vaših soba. Dobro, devojke, sada ćemo vam pokazati i vaše sobe. Molim te, jel mogu ja da budem u sobi gde nije Maruška? Ona baš mnogo hrče. Ja bar samo hrčem, a ti prdiš. O moj Bože. Devojke, sve ćete biti u jednoj sobi. Čuješ li ti njih, one bi da spavaju u odvojenim sobama. Devojke misle da su došle u hotel. I samo da znate, same čistite svoju sobu, same spremate krevete, mi vam nismo sluge. Điđi, samo jednom da si prdnula. Maruška, samo jednom da si zahrkala. Užas, gde sam ja došla? Još jedna stvar, devojke, ako se neko bude loše ponašao... Naprimer, bude išao kod momaka u sobu... Crtao po licu pastom za zube... Ili licu od neke devojke... Pa šta? Onda se
smatrajte upozorenim, bit ćete izbačene. Užas, devojke, samo što smo stigle, a već nas plaše. Nisam se ni raspakovala, još obukla kupaće, one se već deru nešto. U pravu ste. Ovo je vaša soba, raskomotite se slobodno. Wow! Jo, samo su došli i već mi je muka od njih. Jano, jel ti muka i od para isto? Nije od para. Pa, Jano, morat ćeš da ih trpiš. Dobro, devojke, uskoro će večera. Raspakujte kofere! Sve vaše push-up grudnjake, bikinije i siđite dole na večeru. Od uvek sam maštala o ovom krevetu. No pa nemoj ni da pomišljaš da ćeš spavati na krevetu, ja spavam tu. Maruška, gde ću ja spavati? Ovde, na kauču, imat ćeš dovoljno mesta. Maruška, koliko se sećam, ti nisi ni htjela da dođeš na kamp, što si se predomislila? Želim da naučim kako se ljubi. Jano, ti si odgovorna za pare, nadam se da su svi platili kamp. Jo, Dijana, svi osim Điđi. Evo, piši njenim roditeljima u chat, trebalo je da oni plate kamp za Điđi. Hoćemo je hraniti ovde besplatno? Nećemo ih samo hraniti, nego ćemo ih i vaspitavati. To zahteva mnogo truda, zaista. Sad ću ja po telefon, pa ću im pisati da ću ih za 15 minuta čekati da mi plate. Upravo si, Jano, idemo. Maruška, šta misliš? Koji kupać je najbolji za plivanje u bazenu sutra? Ovaj? Ili ovaj? Knopa, ne interesuje me šta ćeš da obučeš. Uzmi svoju odeću, moji kupaći su ovde. A ti vidi šta ćeš. Slušaj, Maruška, nemoj da bacaš tvoj kupaći na moje stvari. Jel ti jasno? Znate šta, devojke, mislim da bi trebalo da živimo u miru zajedno. Jel da, Maruška, jel tako? Aha, nemoj to da očekuješ. Ti, Knopa, možete da budete drugarice, ali ja nisam vaša drugarica. I ormar je moj, nemoj da ostavljate svoje stvari tamo. Knopa, pogledaj ovaj prelepi kupaći. Misliš da će se Patriku svideti, a? Jao, Điđi, zašto uopšte mora da se svidi Patriku? Najvažnije je da se ti osjećaš lepo. Upravo si, Knopa, sviđa mi se mnogo, mnogo mi se sviđa, baš. Plan je sljedeći, sada ćemo vam pokazati vaše sobe. Nemojte bacati prljave čarape po sobi. Berite svoje čarape, pokazat ću vam gde je mašina. No. Okej. Možemo li biti u sobi blizu devojaka? Bliže. Pokazujete momcima njihove sobe. Učas, koliko su napadli. Saosećam. Okej, momci, idemo da spremimo večeru, jel tako, Jano? Moje čarape ne smrde, mirišu na ruže. I tvoja baba stavlja omekšivač sa mirisom ruža. Da, sa ružama. Ljudi, ja imam sreće što Julija nije došla, jer sam vidio da je Knopa ovde. Koga briga za Knopu? Pokažite nam sobe. Tako vam ne dođe krevet na sprat, svi će da spavati u jednoj sobi. Šta? Mamci, razumijem vas skroz, ali nemojte se zamarati oko toga, privremeno je. Već smo naručili krevete na sprat. Dobit ćete lepu sobu. Kostja, ne želim da živim sa ovom dvojicom, bolje da živimo sami. Tima, smiri se, kreveti nas prastižu uskoro. Ne može, stvarno je previše da svi spavamo u istoj sobi. Zabavit ćemo se. Okej, momci, ovo je vaša soba. Slušajte, momci, mi smo vrlo uredni, morate usisavati svaki dan. Pokazat ćemo vam gde stoji usisivač. Da, bravarski, zadam se za te stvari. Ako vam ikad zatreba prašak za veš ili sapun, njemu se vratite. Zar ovde nemate spermačicu? Kosi, smiri se, dobro što smo na kampu, umjesto da se vucaramo po dvorištima jedno kod drugog. Momci, šta? Znam gde je soba od devojak. Jo, poznat mi je ovaj kofer. To je od moje Maruške. Dobrodošli u vašu sobu, momci. Obrišite prvo obuću. Ne brinite, uskoro ćete dobiti krevete na sprat. Aha. Uhu. Čije su ovo gaćice? Od mene! Pa to su Điđine gaćice! Ajde, malo smo se našalili, to je to. Da li spavamo na ovom okruglom krevetu? Krevet je baš ogroman zapravo! Upravo su nas zvali i rekli su da su kreveti na putu kao ovamo. Stižu iz Italije, morat ćemo sačekamo mjesec dana da stignu. Stvarno, momci, zašto se brinemo? Ovaj krevet je ogroman i svi možemo stati. Ja sam mali i ne zauzimam mnogo mesta. Pola kreveta je za mene, a vi zauzmite drugu polovinu. Kosti, imaš i balkon. Šta misliš da živiš tamo? Biće mesta i odeću da sušim. Odlična ideja. Pola balkona tebi, pola meni. Dogovoreno. Što više, to bolje. Hajde, prođite. Hoću da izvadim stvari iz kofera. Slušaj, ima vremena i za to. Sada se raskomotite prvo. Uskoro će večera, čekat ćemo vas dole. Okej. Smajlića, ako ostave smeće, javi mi odmah, daću im sva sredstva za higijenu. Jasna mi je tvoja uloga. Bojim se da će im smrdeti noge.
Momci, ja sam skroz spreman. Poneo sam ovakve kupaće i ovakve kupaće. Ja ću biti najšareniji momak na kampu. Momci, ja vam neću pokazivati sada kupaće. Šta je, Kosta, ja si zaboravio kupaće? Ne, samo ih neću sada pokazivati. Prepao sam se da si zaboravio kupaće kod kuće. A ja sam poneo maskirne kupaće, gaće i takvu kapu da špijuniram devojke. Sad vidite Patrika, sad ga vidite, sad ga ne vidite. Sad ga vidite, sad ga ne vidite. Užas, Patrik, jako si čudne stvari poneo. Moja mama mene super odeću spakovala. Šta ona je pakovala tvoje kupaće gaće? Ja sam to radio, čak sam se i sam spakovao. Hajde, pokaži nam koje si kupaće poneo. Ja nisam poneo nikakve šorceve, imam samo kupaće gaće koje mi je mama dala. Brzo se suše, evo ih bele, sa posebno priliku parti. Artiome, šta je s tobom? Najbolje odeća za parti su majice i šorce. Artiome, da li ti znaš ošto šta je kamp? Jesi li bio na kampu? Mislim da nije. Nije ništa smešno, momci. A ove zelene gaće su za svaki dan. Izgledam kao žaba u njima. Da, izgledaš kao krokodil. Devojke, moramo smisliti neki cool program za sutra, tako da naš kamp bude najbolji. Da, bit će zapamćen u istoriji. Ma hajde u istoriji baš. Rekla sam da bi bilo bolje da se zove Mojito, zar ne? A ti si navalila kokos pa kokos. Uskoro ću ih pozvati na večeru. Poludeće kada vide. Slažem se, mi ovde vas pitavamo. Luzeri! Luzeri! Večera! Hoćemo li mi jesti nešto na ovom kampu? Maruška, zar ne razumeš? Najvažnija stvar na ovom kampu je disciplina. Možda ti kažu da ideš na dijetu. Inače, Maruška, bilo bi ti korisno, sigurno. Začepite! Večera! Ova polovina je moja, momci. Ova polovina je vaša, Artiome i Patriče. Ej, ne može to tako. Nas je dvojica, potrebno je više mesta. Šta niste razumeli? Ova polovina je moja, ovo je vaša. I kraj rasprave. Večera idemo. Večera! Ej, ste dobili sobu? Da, pored vas. Ja, cool, idemo. Molim vas, smirite se. Potrebna nam je jako lepa muzika dok jedemo. Slušajte, pričat ćemo zadacima kasnije, sad umiremo od gladi. Zašto vas naši roditelji plaćaju? Slušajte, ljudi, Gigi, tvoji roditelji još uvek nisu platili. Zavija mi stomak. Hrana! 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 Zavite se, molim vas, uđite i jedite. Zašto su tanjiri prazni? Zašto su tanjiri prazni? Drugari, ovo je zadatak. Prvo morate... propržiti meso. I očistiti luk. I napraviti pire. Oguliti beli luk jer ja jedem beli luk u sve. A mi ćemo vam pustiti neku ugodnu i relaksirajuću muziku. Da ne slušamo kako se dereš. Šta? Mi ćemo kuvati sami sebi. Ako želite da večerate, morate da kuvate. Naučit ćemo vas kako da kuvate. Aha, tačnije, naučit ćemo vas svemu. Društvo, pretplatite se na kanal, lajkujte video i pogledajte nove epizode na kanalu. Vidimo se! Vidimo! Ćao, ljubim vas puno! Uuuu.